pogledajte svoj slučaj. Pa mene, pa opet svoj slučaj, pa opet mene. Nažalost, on je ja. Ali da gore ti ne bi jako smiriš, mogla bi mirisati kao ja. Pog gore, pogledajte. Gdje sam? Ja sam sam robohon. Pogledajte, moje ruke je sada zrta. A sada je tu, novi jak. Ali spoločno orca, sada više nisam. Da, sada više nisam. Pogledajte, ja sam na konju. Novi, nova, aksis, kolekcija. Nisko je vara. Naš glavni glumac, Filip Prugić. I ovo su naši snimatelji, Žarko Šaravanja i Petra Rogić. Hvala.